E, ovo je lepo, vidite kako sve urađeno, čisto. Hala je rađena. U stvari, dvorišta u svim školama, tamo gde imaju priliku da imaju ovakve terene, su uređene. U školi Vukarađić, Dušan Radović, Sveti Sava kod njih je tesno, ali lepo je. Tehnička škola i ekonomska koriste onaj kompleks u hali i ispred hala. Gimnazija, stadion omladine. E, kad sam već na košarkaškom terenu, ispričat ću vam, odnosno preneću vam jednu poruku koju sam dobio. U gimnaziji fizičko predaje, neću ime, bio je dobar košarkaš, bek. 3 godine sam bio predsednik i znam kakav je Nemirko bio. On je bio dobar igrač, ali je znao da na 90-90 u poslednjim sekundama promaši oba slobodna bacanja. Znao je da u kontri, u tranziciji ne prevede loptu dobro ili ne doda dobro. E, taj profesor danas, piše mi majka jednog deteta, ako dete sa slobodnih bacanja ne pogodi koš, dobija ocenu manje. Ako dete ne zna da vozi loptu, dobija ocenu manje. Ako dete ne da loptu drugom igraču kako treba, dobija slabiju ocenu. Da li deca u gimnaziji na fizičkom treniraju košarku ili na fizičkom treba da trče zbog zdravlja? Pitaću direktorku.